Halo. Halo, ko je? Ćao, Milica ovde. Ćao, Milice. Milice, to je to. Milice. A, praviš mi Nije to zazubice. ljubica. Milice, šta radiš? Ništa, slušam vas. Dobro, i jesi htjela nešto da kažeš u radio? Da kažem, Ajde. Pa reci. kad već pričate o VIP osobama, Dobro. pa da vam kažem, ja sam jedna manekenka. Opa, jel, dobro. Da, i Koje si ti imam mere, imam drugaricu koja se takođe bavi manekenstvom. Dobro. I ja ne znam zašto ljudi ne podržavaju to što se manekenke pojavljuju u reality showovima. Ne znam ni ja, niti meni to nije jasno. Ja Koje- pre njih gledam koja- nego Bokija 13, realno. A koje su manekinke u reality showovima? Pa zašto moram da ih imenujem? A ja, bile su one iz Bosne i ono, da, znam. U svakom slučaju, Jel to? ja Ajde. podržavam pojavljivanje manekenki u reality show. Zašto? Kako zašto? Kao lepe ste i sad mi mora gledamo u vas, jel? Izvini, ali manekenke jesu VIP ličnosti. Aha. Dobro. A kako životati? Kako? Da. Kako čoveče? Pa sad svaka manekenka koja je upisala kurs i završila je dobila diplomu tamo kod nekog Pere Klika. Jel se tako zove čovjek? Na primjer, recimo Neša Klik. Neša Klik, pa dobro, on je koliko znam ima neku jaku agenciju. Nije bitno, Nemam pojma. kod nekog tako i ona je sad VIP, jel? Naravno da jeste. A čekaj, a zašto ti misliš da je recimo ta tvoja drugarica koja je bila u tom nekom reality showu VIP? Zato što je ona jedna od onih devojaka koja je pokazala da manekenke nisu samo glupa tela koja šetaju, već pokazuju i pamet. Zanimljivo, ja volim da slušam. Da, i da se nadovežem na priču. Ajde. Da. Anastasija Buđić kada je bila u Velikom bratu, Opaka manekenka. Toga se sećamo, dobro. naravno da jeste, Opaka manekenka, da. zapušila je svima usta zato Jel? što je Sa pokiflom, jel? ne sa kiflom, Nego? nego Pogledaj. kada je ušla u konflikt sa nekom osobom, nije ni bitno kojom, Dobro. ona je započela priču sa a priori i svima je zapušila usta. A priori. Brate, si ti nekad rekao a priori? Pa pazi, kroz prizmu opšteg relativiteta i moralne komplegencije se slažem. U kulminaciji entuzijazma, Da, sa Anastasijom Buđić. Pa da. Dobro, pazi, a priori, ako je rekla, onda je to okej. Dakle, Milice, VIP manekinko naša, želimo ti da budeš na svakoj proslavi VIP nečega, možda i VIP VIP-ova. VIP-ova i da uđeš u sledeću farmu, eto, to ti od srca želim. Ili tako, pa eto, pokazat ćeš koliko si pametna a priori. A priori. Hvala.